Ja sam dobio mail od nekog od vaših tu komšija. Žali se da je ulica loša, ovaj deo ulice, da ima dosta rupa što se vidi, da je neko valjda stavio onog ležećeg policajca navodno ispred svoje kuće. Tu komšije pričaju svašta, šta vi kažete? Pa što se tiče puta, stvarno put treba da se radi. Dosta je vremena prošlo od kako je zadnji put urađen ovaj put, sve su bile neke popravke, krpljenje rupa i ostalo. Što se tiče ležećih policajaca, ima dole ležećih policajaca. Ima dva, na ulazu i ovamo. Da, koji su u skladu sa zakonom i postavljeni. A ovako, ne znam da je neko postavio ležećih policajaca, a rupe, kao što možete i da vidite, su na sve strane. Na početku na ulazu je okej, okay, nije tako loše. Pa jeste, ali ovde već je put jako u lošem stanju. Rupa ima dosta, evo, vi ste motorizovani, tu može da se razbija. Ne samo to, želim da skrenem pažnju i da zbog ovih izbjegavanja rupa može da dođe i do nezgode što se pešaka tiče, sokaci. Pa vi nemate ni trotoara ovde? Pa nema ni trotoara, ulice su tesne, mi se parkiramo sa strane, potrebi, sa strane. Deca u školu idu kolovoz. Neko mora da skrene levo desno zbog rupe i strči dete iz ulicu. I ove ulici se, a ovo? To su sve sokaci na gore, isto je ulica. Deca se voze s biciklu, igraju se i jako je opasno, juri se mnogo. Mislim da je krajnje vreme da se ova ulica, ne samo želim ovu priliku iskoristim, kad ste me već pitali i da apelujem na nadležne organe, ne samo da se ulica popravi, nego se postavi još neki ležeći policajac, jer ovo je stvarno postalo jako postala jako frekventna ulica i spaja. Svetiljke rade? Svetiljke rade, to je sasvim okej. Okay. A i veliko je naselje, nije malo, širi se. Pa jeste, ali problem dodatni, mislim problem nije problem, ali frekvencija saobraćaja je dodatno nastala. Sve više automobila. Već je zato što je spojeno ovo naselje spojeno sa Zavojskim. Jeste, da. Zavojsko i onda sad ljudi, naravno, ma dobro, da li idu koji ide prema naravno, Staroj planini gore, sasvim, tu prelaze vaše. Tako da mislim da je krajnje vreme da se stvarno uradi nešto. Jel poznajete predsednika mesne zajednice? Ko je predsednik? Igor, poznajemo. Pa imamo nekih obećanja. Ali neki se žale, kaže da on ne preduzima, Bog zna kako ili... Pa sad ja ne mogu da zalazim u to sigurno i nije do njega. Verovatno postoje neke nadležne institucije ili ljudi koji su zaduženi to da evo, radi. Pogledajte. Koji odluču više od toga. Jako je opasno, jako je loše. Želim stvarno da apelujem našim... Da li, pogledajte ovo, izvinite, ulica kako je pravljena, kako su zidane kuće, jeste. Tu nigde trotoara nema? Nema nigde trotoara. Ko je dao dozvolu se ovako? Isto još jednu stvar da kažem, nema ni, ne znam, kanalizacija ima, ali odvodna, da kažem, ova kanalizacija za odvodne vode. I onda se dešava kad padnu jake kiše. E, to sam teo da vas pitam. Kao što imate prilike češće da vidite u provaliju. Tako je, da. Onda sva voda ide niz ulicu, deca kad pođu u školu nemaju i ovde tako. I tu evo recimo od Ozgo sa svih strana. Poplava na sve strane. Znači to mora da se uradi i naša su deca kao i sva druga. Apsolutno. Ajde, mi se snalazimo, da kažem, da. Ali ne bi bilo u redu da u današnje vreme, u 21. veku, da se takve stvari dešavaju. Pozdravljam rukovodstvo naše opštine, dužno poštovanje, sve je to u redu, Pirot je mali grad, svi se mi znamo, ali zamolio bih lično predsednika Vasića da se angažuje po ovom pitanju i da se ovo što pre uradi, pogotovo, kažem vam, te odvodne vode kad se pravi ulica, da se ne napravi samo da se veliko, napravi da bi se veliki ljudi... problem naselja koja se u brdu. Tako je, i gore ima kuće su napravljene u brda i sad voda lakše ide niz taj put i asfalt, nego mnogo je loše.